Dobar dan, ovdje je Sale Lazić, da li sam dobio Žarka? Dobar dan, ovdje je Sale Lazić, da li sam dobio Dejana? Da li sam dobio Borisa? Dobar dan, ovdje je Sale Lazić, da li sam dobio Mitra? Da li sam dobio Stevana? Jesi, čao Sale. Evo, nalazim se u svom radnom prostoru, lokalu, kancu, studiju, kako već hoćete da zovem, ne znam još. Dok sam bio na letovanju, odradili smo jedan veliki update s Evolte sajta i došlo je do nekog problema gdje su nestale neke porudžbine, tačnije njih 20, i sada moramo to ponovo da pošaljemo. S obzirom da je prošlo već nekoliko dana, hoću da proverim sa svim ljudima koji su poručili, naravno, majice, da li je okej da to pošaljemo sutra. Pozovem svakog lično da proverim da li je to okej. Ako jeste okej, naravno da se zahvalim na porudžbini i konačno to je rešeno i više nema dileja. Bukvalno kad se naruči majica, odmah se šalje, što je naravno veliki napredak. O tome se i radi na mom kanalu. Znači napredak, upgrade, feedback, napredak. Dobar dan, ovdje Sale Lazić, da li sam dobio Mihajla? Mihajla. Jel te prekidam u nečemu? Pravi te, da nisam sad baš, tako da si našao pravi momena da me pozoveš. Jel ti treba motivacije malo da te spotujem? da. Imali smo problem sa sajtom, pa sad smo to rešili, pa čisto da proverim da li je dalje aktualno, da li to možemo šaljamo sad u ponedjeljak. Dobro, može. I drugar me ono, ispitne kad će stine, ja kažem pa neće me ovako skojim vreme, ja ne stale na moru. Srećan trening, da ne povećam pauze između serija, uživajte i čujemo se. Ništa, vidimo se, hvala ti. Ćao. Ovo je super. Da, ovdje je majka njegova, reći. Super. Ništa, onda šaljemo onda sutra ili preko sutra i pozdravite Marka. Dobro, važno, hvala. Prijetno. Vidi, video sam ja po klipovima da si na letovanju i drugar je naručio dve majice, ja sam jednu. E, važi, hvala ti puno na vremenu i na poručbini, podršci i svemu, tako da. Ja pozivim, drago, jer smo se čuli, pratim te 5-6 godina sigurno, od kad si počeo da snimaš. Au, Hvala ti puno. Smiješno smo se čuli, vrati. Važi, veliki pozdrav. Ovo mi je tako zanimljivo da bih zvao svakog, svaki dan ko poruči moju majicu. Možda to i uradim. Bilo bi zanimljivo video poziv da uradim i da snimim vlog. Strahinja Zorkić. Jo, ali mi je ovaj lik poznat. Možda ga znam. Halo? Dobar dan, ovdje je Sale Lazić. Da li sam dobio Strahinju? Reci Sale. Šta radiš ti? Evo me, brat, idem nešto za Crnu Goru, trebamo. Ti? Pa ja došao iz Crne Gore jučer, mimo išli se. Dobro, tu smo oba, pozdravi ga obavezno. Kako je ovo zanimljivo, vola bi ovo. Pa ja ću ovo sigurno baciti. Znači, naručite u narednih nedelju dana zvaći svakom. Idemo dalje, Novak Đoković. Poznato mi to. Važno ništa, pozdravite Aleksu i šaljemo sutra. Hoću, hvala vam što ste nazvali, ljubezno, tako da se razvijat ćemo i daš. Hvala vam. Hvala vama, prijatno. Znači, ti bi baš volao da vas upoznam. Pa to ne bi bio problem, bit ću u Novom Sadu i danas sutra, sutra ću biti baš. Možete mi se javiti pa da se upoznamo, slikamo, šta reći. Može. Veliki pozdrav. Pozdrav. Ćao. Gotovo. Dosta za danas. Evo, sada je 3 sata, bio sam vrijedan, zadovoljan sam, odradio sam dosta stvari što mi je ostalo dok sam bio na letovanju, što nisam stigao da odradim. Snimio sam i sad neki story za Philips One Blade, snimit ću to sigurno u nekom narednih klipova i to je to. Evo me u teretani, nisam puno stativ, nema šanse da snimim bilo što na treningu. Zato što teško da gde mogu staviti ovako kamericu, da ovako stoji. Ali pokušat ću da snimim par vežbica i da vidite šta ću danas trenirati. Uuu.
Mountain.